Zdravo svima i dobrodošli u Ljubinu kuhinjicu. Danas sam pripremila prevrnuti cheesecake kakav do sada niste videli, a verujte mi, oduševit će vas. Ostanite sa mnom do kraja videa i pogledajte šta vam je sve potrebno od sastojaka i kako se ova poslastica priprema. Prvo ćemo napraviti koru, a za to je potrebno 250 g mlevenog keksa, 100 g rastopljenog margarina, 1 kašika Nesquika ili kakao praha. Za ovaj kolač ću koristiti ovako ovaj pravougolni kalup i samo je potrebno ovako namazati margarinu. Izgleda. I sada ćemo napraviti film. Potrebno je 250 g ricotta ili mascarpone sira, ali ovo je ricotta. 100 g šećera. Dodati 1 kašičicu ekstrakta od vanile. I 15 g brašna. A takođe i 200 g kisele pavlake. Dodati jedno po jedno, ukupno 2 jajeta.
u prethodno zagrijanoj rerni peći 20 do 25 minuta na 180 stepeni. Ostavit ćemo da se skroz ohladi. Staviti u frižider i lepo ohladiti. Thank you.